Dobar dan, Predraže. Novi dan vas sreća i nekom manje, nekom veća. Glodar beli sreću deli, a žuta mačka ispod mog prozora vreva svoj plen. Šta će mačka da uhvati uopšte tamo u tvojim krajima? Je li ima nešto živo još da je ostalo? Jedan žuti mačar je popeo se tu na drvo koje je bukvalno visin mog prozora i nešto smera šta će da se desi, šta će da ulovi, ali opasan je taj žuti mačar. Tako da ne znam, nešto će da caplje. E sad kad već govorimo o žutim mačorima, ti bio na nekom izletu, ali tako, išao si do Viminacijom sa nekim drugarima da to vidite. Ispričaj priču, to je jako zanimljiva priča. Pa dobro, ja sam tebi pričao, tebi je najzanimljiviji detalj, a i meni je bio zanimljiv taj detalj. Znači, mi idemo kolima, evo baš juče, znači u Viminacijom i tamo negde, pa ja idem tamo prvi put, pravo da ti kažem, i prvi put idem i u te krajeve, Požarevac i te krajeve, nisam nikad bio. I onda idemo autoputem jedno vreme, pa skrenemo sad na ove malo lokalnije puteve i tamo sad prolazimo kroz par sela. I ja sad onako zagledam malo ta sela, jer nemam to iskustvo, nisam ih nikad video, pa ajde onako kao turistički gledam kako to izgleda. Uglavnom, kad prolaziš kroz sela, ne možeš da vidiš ljude na ulicama uopšte. Sela su potpuno prazna, pa imaš neka onako, kako bi ti rekao, blago veća sela da imaju kao neki administrativni centar, neku zadrugu u sredini, neku prodavnicu i tako nešto. Znači nisu neka od onih najmanjih sela, da kažem, neke srednje veličine. I tako smo prošli jedno tri sela takva i u jednom selu, a pazi, ono koji je glavni utisak da tu ljudi nema, kako bi ti rekao. Ili su ljudi na njivama, ili su negde da rade, ili su u kućima, ili su raseljeni. Ali uglavnom ne možeš da vidiš čoveka na ulici ili vrlo retko da vidiš nekog da prođe. I onda smo mi doživjeli scenu da u jednom od ta tri sela ovako mi idemo polako i ulicom sada idu dve žene srednjih godina. Jedna vozi bicikl i uz bicikl je zakačila kao neki prikolicu, postavila nešto, a pored nje ide druga koleginica njena, idu tako polako, šetaju ulicom i ih ovako, kako bi rekao, obilazima. E šta je zanimljivo, da su te dve žene kineskinje u radnim modelima, onim robijaškim, kako bi rekao, ili uniformama, kako god hoćeš, one koje si mogao da vidiš kod Mao Tse-tunga. Takve, znači takve dve gospođe idu kroz selo sa biciklom. Onako da protrljaš oči, pazi i da pomisliš gde si, o čemu se radi, šta je tu. I sad ja pitam ove u kolima i se onako, ja sam se tu jako iznenadio, a ova druga dvojica s kojim sam se putovao baš i nisu. Ja sad pitam njih, je li odakle ove dve kineskinje ovde u selu, mislim, u sred Srbije. I ovaj jedan je rekao svoju teoriju koja je možda i netačna, da su to najverovatnije radnice koje u stvari robijaši ili robijaškinje, kako bi se sad rekao po novom srpskom pravilniku, znači koji su osuđeni za nešto u Kini, pa su onda po kazni ovde poslati da rade i da spavaju i da jedu i da rade kao robijaši neke poslove, jer su Kinezi verovatno tamo nešto otkupili, tamo je i onaj kostolac i ona termoelektrana i ko zna šta i kako. I ti mi prođe smo. I onda je meni palo na pamet, ja kad sam bio mlad, sećam se, kad ideš ulicom u ono Titovo vreme i vidiš pandura kako ti prilazi, obavezno onako pipneš u džepovima da li si ponao ličnu kartu, jer je tad bilo vrlo običajno da te pandur kaže, molim vas vašu ličnu kartu, ne znam, sad to nisam doživao, pravo ti kažem, od kad sam došao, ali tad je to bilo popularno, ti pokažeš ličnu kartu, pandur pogleda ličnu kartu i kaže, hvala lepo, doviđenja. To mi se desilo jako mnogo puta u mladosti u Titovoj Jugoslaviji. E sad, ja pretpostavljam da i sad pandur može da te presretne na ulici i da ti traži dokument, to može u svakoj zemlji, pa može i ovde. I sad ja pomislim, ajde, na primjer, da je naišao lokalni pandur i sreo ove dve kineskinje i pitao ih, izvinite, vaša dokumenta i koje ona dokumenta imaju, odakle su oni, da li su oni turisti, da li su radnici, da li su
možda imaju srpsko državljanstvo, možda su došle te pa su postale Srpkinje pa žive u tom selu. Eto, i s druge strane opet rekao sam ja da sam tu možda tebi da to možda i dobro ne povezujem, pošto ja često koristim gradski prevoz ovde po centru grada, po 3-4 stranice se vodim, vozim između jednog mesta i drugog, da je vidljivo sada koliko imamo vozača koji su poreklom tamo negde iz Indije, iz Šrilanke, ne znam, onako deluje malo ko naši Romi, ali ne mogu da baš budem precizan koje su nacije. I ranije se pričalo o tome, ja sam čitao u novinama kao mi ćemo da uvozimo te iz Šrilanke, možda će oni da se ne znam, školuju ovde, ali sad ih ima. Ja možda da ih vidiš ako staneš na neku prometniju autobusku stanicu, da ne preterujemo da ih ima ne znam koliko, ali bar jedno svaki peti, šesti autobus ćeš da vidiš njih. I onda je zanimljivo da mi nekako, čini mi se, ja sam bio iznenađen kad sam otišao u Australiju pa sam vidio taj multikulturalizam koji ja nisam ovde baš viđao. Ovde u moje vreme mogu si da vidiš ove crnce koji su studirali nesvrstani na fakultetu pa se tu vukli negde oko centra grada ili oko ovih studentskih domova, ali baš da sretneš nekog Kineza ili tako Azijata ili ili je rep sad kod mene, na primjer ovde na Kalenićevoj pijaci, vrlo često vidiš crnca, potpunog crnca, onog pravog crnog kod telefon iz Afrike, nemam ništa protiv čoveka, ne daj Bože, nisam neki rasista, i nosi pice i ono glovo hranu. Zakači ono glovo nazad i tera. E sada, ja to vidim da je, znači, evidentno da nam taj multikulturalizam i ti razno razni narodi dolazi ovde i pretpostavljam da će toga biti više i više. S druge strane, i ti znaš, živiš tamo u tim delovima Srbije, a svuda isto, da je vidljivo, pazi, vidljivo u gradovima, manjim gradovima i selima je vidljivo smanjivanje broja stanovništva, vidljivo, ne treba neko te priča. Škole imaju manji broj đaka, deca u nekim, ne mogu da skupe deca za odeljenje, gde je taj otišao inostranstvo, znači to je ovako vidljiv proces, a s druge strane imamo vidljiv proces ulaska ovih Kineza i ovih Arapa i ne znam koga, i onda ako se to nastavi, vidiš na šta idemo. Idemo na to da ćemo mi polako da se ispraznimo, a da će ovde drugi stranci da dođu u ovu plodnu zemlju gde imamo i zemlje i uslova za život i ovih lepota, da će to izgleda da nam nasele neki drugi, a da ćemo mi da se razbežimo po Evropi. To tako izgleda meni, ne znam tebi kako izgleda. Pa vidi, to je vrlo zanimljivo, meni se dopalo ovo što si ti video, mislim nije mi se dopalo, ali dopada mi se kao priča, zašto? Zato što to je takozvana podunavska regija, to je, Dunav je sigurno jedna od četiri reke koja je okoljavala Rajski vrt u praistoriji i odakle potiče zapravo svet. I ono što je zanimljivo da mi znamo sigurno da 8000 godina unazad postoji civilizacija koja se nalazi na ovim prostorima i odavde zapravo započinje ta evropska civilizacija i nastaje Evropa kako mi znamo danas. I ono što je zanimljivo da eto, posle 8000 godina bivstvovanja na ovim prostorima, mi smo uspeli da dovedemo do toga da sada tu žive Kinezi. Eto, to je ono mene jako zanimljivo. A što se tiče te tvoje priče o crncima, vidi, mene to sve seća na onu narodnu ko pre devojci, njegova devojka, znaš. Ti se sećaš i ono, mi kad smo bili mladi, pa izađeš pa ono neka super riba, obično bude sama, znaš, ili kad ide s nekim, šta ja znam, nekim krndeljom, razumeš. Pa si prosto šokiran kako tako lepotica, ono, kanogorska vila, ide se nekim ili žgoljevim ili ne znam, ono, neuglednim likom, a u stvari on je od svih nas jedini, pošto nema šta da izgubi, ali tako očen, on je jednostavno imao čuke da prvi priđe. A ona šta će, niko je ne prilazi od straha i od ne znam čega, neke nervoze ili već čega, i ona šta će, daj šta daš, i tako da, tako je, ja to vidim i ovu situaciju. Tu rajsku zemlju, prelepo, pogotovo ta zemlja oko Požarevca i taj kraj, to je izuzetno rodna zemlja, bogata, što kaže dugme, da
baciš nešto će da nikne, mi napuštamo, idemo negde, ljudi odlaze, uglavnom u nekakvu pečalbu, tako da prosto od ta naša devojka je ostala sama, prvi koji je sada došao, to su ti Kinezi, to su Arapi, to su Crnci i ostali. Da li će oni ostati ovde ili imaju, kao većina, imaju želju da odu tamo u Zapadnu Evropu, vidjet ćemo, ali u svakom slučaju nije dobro. Ne znam što sam ja protiv multikulturalizma, ali lično mislim da mi nemamo potrebu da da prosto uvozimo radnu snagu i da kada bi se samo malo bolje neke stvari kod nas rasporedile, bilo bi posla za sve i ljudi bi mogli da da rade i ne bismo imali potrebe da uvozimo radnu snagu. Znaš, i naravno da se poveća taj natalitet, da se sredi ta politika koja bi omogućavala određene povlastice za više dece, jednostavno majke, jer ono što je dobro, dobro je da mladi parovi idu na to, na više dece, naši roditelji, a i negde naše generacije su išli to jedno, eventualno dva deteta, ja sad vidim ovi klinci uglavnom sve češće idu na troje i četvoro, i to je dobro, to negde meni govori da u perspektivi nećemo nestati kao narod, nećemo izumreti, prosto to je nemoguće, to baš mora se desiti nešto, kako da kažem, drastično da bi se to desilo, ali mislim da ćemo, da to daje neku nadu za opstanak, eto, to je neko moje vidjenje i naravno da mi je baš veliko, eto, obistinilo se ono što nam je predsjednik svoje vremeno pričao, da će žuti ljudi da piju vodu sa Morave i eto, tako ovaj moj žuti mačar nekako tamanje. Znaš šta, ja sam došao do još jednog zaključka da se s tobom, sad si to pomenuo pa me povuče. Vidiš, što ti kažeš, svi ovi što dolaze ovde, ovi ranije izbeglice, kad je bio ovaj talas, znači oni su 100%, pazi, ne 99, nego 100% su oni Srbiju smatrali kao tranzitno mesto dok ne odu kod mame Merkel, koja ih je prihvatala. Međutim, sada kada sam, to sam jednom teo da pričam pa sam zaboravio, znači kada sam ovoga mog prijatelja koji živi u Evropi, da kažem, i koji jako dobro, znači kao insider, zna tamošnu situaciju, ne sad ti da čitaš šta će piše Politika, Informer ili ne znam BBC, nego živi tamo čovek, tamo ipak, pazi, to je tačno, nije to propaganda, da se tamo lošije živi iz godine u godinu. Prosečan građanin Evrope živi lošije i lošije. I što ne samo da živi lošije i lošije, nego na neki način i nesigurnije. I taj, naravno da je jaz između nas i Evrope u nekom standardu i načinu života ogroman, ali taj jaz se smanjuje ne zato što mi napredujemo, nego što ovi nazaduju. Ovi se nama približavaju. I opet, zato ja mislim da je opasno, jer ova Srbija može u nekoj budućnosti da postane i atraktivna zemlja. Atraktivna zemlja, jer imamo ta bogatstva, prirodna, tu staru planinu, reke, izvore i tako dalje. I to može u jednom momentu, koliko god to čudno izgledalo, da bude mnogo bolje i atraktivnije nego Nemačka i Holandija. I onda će da nam se ponasele dok smo mi već raseljeni. Tako da sam ja, ne bi voleo, nadaj Bože, to da se desi, ali ja sam onako malo crnje razmišljam o tebi koji smatra, eto, preživaćemo, mi hoćemo, imamo dece, pazi, možda to bude, ja bi voleo, ali opasni su neki tu znaci. I sad bi ja tu prešao sa ovim lagano na jednu drugu temu, a koja ima opet veze sa ovim naseljavanjima, ali da ti kažem ovako jedno zanimljivo. Znači, ja sam se tamo u Australiji jako družio sa Jevrejima, ja sam živeo u njihovoj jevrejskoj četvrti. I sada odem sad kod nekih tih Jevreja u posetu, a to su roditelji od moje dece školskih drugara. Znači, moje dece su išli u te škole gde je bilo više od pola Jevreja i družili se s njima i ja sad odem kod roditelja jevrejskih ove dece, a moja deca već 2 godine u Evropi. I sad mi pričamo, a ovaj je tip neki tamo bogati Jevreji, jako bogati Jevreji.
Ali ti u Australiji, pazi, oni smatraju tu Australiju, takozvano zovu je lucky country, što znači srećna zemlja. Zašto je srećna zemlja? Ima nekih tu osnova, jer to, na primjer, neko u Melbourneu, znamo grad u Melbourneu koje sam ja živeo, otkad je napravljen taj grad, dobro, nije, ne znam ni koliko star, ali ima opet, ajde, 250 godina, na taj u tom gradu nikada rat nije bio, nikad se nije pucalo, nijedna bomba nije pala. Znači, to je država gde nikada rata nije bilo. S druge strane, pravo da ti kažem, nije bilo ni neke gladi, niti ne znam kojih kriza, niti nekih međusobnih krljanja, niti, što je najzanimljivije, ni nekih zemljotresa. E, sad kad ovi ljudi koji žive tamo čitaju šta se dešava u Somaliji, ne znam, u Izraelu, u Americi ili ne znam gde, i kad vide koje su to klanja, ubijanja i tako dalje, onda oni pomisle da je ta Australija stvarno neka srećna zemlja. I sada ja idem kod ovih Jevreja, pazi, i oni me pitaju kako su moja deca u Švajcarsku. I ja kažem odlično, odlično, lepo im, malo odu u Nemačku, malo odu u Francusku, malo odu u Italiju, tamo žive, super im je, oni su jako zadovoljni. I ja njemu kažem, slušaj, ta Evropa je mnogo bolje mesto za život nego ova Australija. Ovo je, kako bi ti rekao, zadnja rupa na kraju sveta, odvojena od svih, razumeš, a ova Evropa, ipak neka civilizacija, život, sve se tu dešava i zato moja deca neće ni da se vraćaju. E, sad je zanimljiv argument ovog Jevreja, ali opet ima i na umu, ovaj visoko obrazovan Jevrejin, onako pametan čovjek, i njegova gospođa nisu dileje nikakve. I on meni kaže, jeste, kaže, ali kaže, ipak je ovo najsigurnija zemlja. Kaže, ja sam imao više ponuda da odem u London za veće pare, kao hirurg na mozgu, ne znam kako se to kaže, ali kaže, nisam teo, kaže, bojim se, kaže, tamo će nešto da pukne, tamo će opet biti žrtava, kaže, sigurnije je ipak ovde u Australiji. E sada, kad vidiš u zadnje, sad imaš ti vest što, koju sam ja našao na BBC-u danas, a vest je da je u Americi izvestan tip, 70 godina, ne znam da si to pročitao, sa kamom vojničkom, 20 cm, ne znam, je, ili 30 cm je ono sečivo, inače Jevrejin, ubio dvoje podstanara koje ima, ženu, jednog je, u stvari ranio je majku koja je 33 godine tim nožem isekao, koja je ova pobegla, i šestogodišnje dete ubio koji je mali Palestinac, inače rođen u Americi. Amerikanac mali, majka mu je pre 12 godina pobegla iz Palestine i došla, i ova je došao i priklo dete, a ova mu pobegla. To ti je događaj iz Amerike. I onda, kad vidiš taj događaj, opet, ja sam čitao neku knjigu koju je baš ne bi ni preporučivo, a zove se Sapiens, i napisao je Yuval Noah Harari, i knjiga je, ne znam koliko miliona primeraka doživjela, koji govori o čoveku, znači homo sapiensu, od najstarijih vremena koje on pamti, a do današnjih vremena. Ali sad je vrlo zanimljivo da je taj tip jedan prvi, u stvari, ideolog ovom Švabu koji pravi ovaj novi svetski poredak. I Sapiens je knjiga, ima se kupio u Laguni, opšte popularna. I ja sam taj pročitao prvi deo, koji je mene najviše zanimao, gde on govori o neolitu i do neolita i do prvih civilizacija. To je meni ovako neko interesovanje u istoriji. Posle nisam dalje knjigu čitao. I onda bi ti opet rekao, nadovezano sa tim, da je ovaj papa, sadašnji Franja Francisko, kako god ga zoveš, a inače ja o tom Vatikanu sve najgore mislim i sve najgore o svim papama pa i ovima, i smatram da ovo što mu je Porfirije da se hvali, da mu ruku poljubio, da je to jeres nad jeresima, znači nikakvih simpatija prema tom papi nemam, ali on je opet rekao jednu pametnu stvar kad je počeo rat u Ukrajini, i to ja mislim tak i najbolje što je nešto rečeno, a verovatno mu je neko servirao, nije to on baš smislio, rekao je da je ovaj rat u Ukrajini između Rusa i Ukrajinaca kad je krenuo u stvari poraz homo sapiensa kao vrste ljudske. I onda kad vidiš ovu knjigu, mislim da mi posle, ajde ne znam koliko hiljada godina postojanja, ako uzmeš samo ajde od Lepenskog vira
pa 10.000 godina se razvija ova ljudska vrsta Homo sapiens na celoj planeti, da mi posle 10.000 godina razvoja nismo stigli do tog razvoja da najbliži jedne drugi ne ubijaju. Najbliži. Ti imaš sada dva rata, na primjer u Palestini i u Rusiji, gde u Rusiji praktično ti je građanski rat. Rusa između sebe je. Samo što su jedni misle da su Ukrajinci, a drugi se zovu Rusi. To je isti narod potpuno koji je genetski isti, DNK isti, isti jezik govore, na istoj zemlji žive. I oni ratuju među sobom, poklaše se. Zašto? Verovatno ima onog Freudovog mržnja marih razlika. S druge strane, i Biblija govori, i oni to znaju, da su ovi Palestinci i ovi Jevreji od braća rođena. Znači, iz istog izvora. Iz istog izvora su nastali. I ti sad imaš, ajde sad, što imamo ovo zadnje vreme, dva ova klanja, tamo i vamo, najbližih srodnika. I ovaj, vidiš, uzima nož, kolje ovo dete u svojoj kući. I onda iz toga zaključiš da smo mi stvarno žalosno ostali, nismo mogli kao vrsta, sama Homo sapiens koja je jedina opstala od tih ljudskih vrsta, da postanemo normalni. I onda se setimo, pazi, čuvene stvari, da je otprilike sad, razlikuju se istoričari, ali najmanje 1.500 godina mi smo imali na ovim našim terenima, gde su sad Kinezi, što ti kažeš, u Lepenskom viru, u Vinči, mi smo imali civilizaciju 1.500 godina koja nije imala oružja, koja nije imala odbrambene bedeme ispred svojih naselja, zato što rata nije bilo. 1.500 godina su ti ljudi živjeli bez rata, pomažući jednim drugim, jedan se bavio zemljoradnom, drugi se bavio trgovinom, sarađivali jednim s drugim bez rata, bez ubijanja. Nemaš da nađeš skelete sa nasilnim ubijanjima. Naravno, posle je to krenulo, posle se krkalo i ubijalo ne znam koliko od Mongola pa nadalje. I eto ti kažem ti, ovi sada, da završim ovo što sam se nalupetao, ovi najnoviji događaj, baš evo sad ova Palestina i ovo što sam juče vidio ovog da kolje, stvarno pokazuje taj poraz ljudske vrste da nam se tako nešto dešava. Eto, ja se slažem sa ovim mapom, ne ćeš verovati. Pa dobro, to je, ne znam da li je to obeležje modernih vremena ili neki novi trend, ali u svakom slučaju Pandorina kutija davno otvorena, nekako sada nas osvaja svojim darovima i prosto živimo u vremenima kada je ta agresija isplivala i nekako ja, sve ljudi su oko nas, kada pogledaš i u gradu su sve agresivniji, mislim da nema potrebe za tim, ali prosto čini mi se da to ljudi žele. E sad kad ti spomenuo već Jevreje i Palestince, ti pratiš situaciju u Gazi, Izraelu, pa znam da ti je to omiljena tema, imaš li nešto novo o tome? Pa nemam ništa, evo dosta sam rekao, pazi, meni je tu, znaš šta, ja smatram kad gledaš ove na televiziji, ove komentatore, pa sad komentarišu, ne znam, ajde, Gazu ili komentarišu Izrael ili komentarišu, ne znam, mi ovde po meni već imamo treći svetski rat koji traje, ali je ekonomski. Taj treći svetski rat ekonomski već traje i u ratu su Amerika, Kina, Rusija, u ozbiljnom ekonomskom ratu, trećem svetskom, gde pršti na sve strane. Tako da, ali nije stvar u tome da mi sad analiziramo po meni neko žarište, nego je pametan onaj, pravo da ti kažem, koji ume da predvidi, a šta će sad sledeće da se desi. Ja, na primer, stvarno ne mogu da vidim ni kod ovog rusko-ukrajinskog rata, ni kod ovog tamo, kod Izraela, da mi neko kaže, ajde sad, šta će da bude tamo za godinu dana, znaš. Ajde sad, ako si ti pametan toliko, neki si analitičar, načitan sam, pratiš to, ako si toliko pametan, ajde reci šta će iz ovo da se izrodi. Ja, na primjer, nisam toliko pametan da smislim šta može, na primjer, da se izrodi u Izraelu. Ovi, s jedne strane, imaš izjavu nekog tamo tipa
pretvorit ćemo gaz u pepeo. To ti imaš izjavu tu. S druge strane imaš izjavu sada ovoga Bajdena da ne treba sada biti brutalan prema Gazi, jer to može da izazove taka akcija ozbiljna revolt ovog muslimanskog stanovništva. I sad šta će da urade ovi Izraelci? Oni moraju da se osvete, jer im je to u tradiciji. Znači, ranije se sjećaš, oni bilo je bre slučajeva jednom da su oni ubili, ja mislim, 11 civila, a ovi su onda sravnili i pobili jedno 5000 tamo Palestinaca. To je uvijek bio kod njih princip. Onda, ne znam, ubiju dva izraelska vojnika, ovi sravne tri sela i pobiju njih par hiljada. A šta sad? Šta sad kad su im ubili 1500 i to masakrirali stanovnika? I to su ovi namjerno radili. Ovi su imali naredbu Palestinci da kolju i što brutalnije i decu da bi ove izazvali na taj osvetnički napad i sravnjivanje Gaze. To je ovako, da ti kažem, to se nanešta. A iz toga šta može da iznikne, ne znam, pravo da ti kažem. Ali ajde da ne govorimo što ti kažeš, ajde, dovoljno je to o Palestini, pa ćemo da vidimo šta će dalje da se dešava. Meni je, na primjer, zanimljivo taj fenomen mržnje, kako bi ti rekao. Mi koji smo hrišćani, i ako ideš malo u crkvu, razumeš, i ako počneš malo ozbiljnije da budeš, kako bi ti rekao, pravoslavac, a ne površinski da slaviš slavu i da pričaš da si pravoslavac, prvo što te sebe trebaš da izgradiš, da nemaš mržnje. Jel te to vera pravoslavna uči, bar ona izvorna, da mržnje nema. I ne trebaš da mrziš nikoga, ni za šta. Možeš čak da izbaciš tu reč da nekog mrziš. Možda kažeš da ne podnosiš ili tako nešto. Ali ta sama reč mržnja bi trebala da nam se gotovo izbaci iz rečnika. I ti sada imaš situaciju, evo, kao što sam ovo klanje u Americi pomenuo, u Evropi ima situaciju da najpoznatiji francuski fudbaler, jel tako, valjda najbolje koji ima, Benzema, je izjavio, samo je izjavio da on ima velikih, kako bi rekao, saučešća prema ovom narodu palestinskom koji tamo pati zbog ovih svih stvari. To je on rekao. I njemu sad odgovara kolega, neki fudbaler, da je on kurvin sin. To ti je, na primjer, danas se objavljuje to po novinama, tamo čitam. Znači, pošto je Benzema opšte popularan lik tamo, jel tako, bio je član njihove reprezentacije koja je osvojila svjetsko prvenstvo, najbolji igrač Reala. Znači, i on je vrlo precizno i lepo rekao samo da ima simpatiju prema palestinskom narodu koji u tom pojasu pati, bez obzira na sve. I ovaj mu odgovara da je on kučkin sin. Znaš. I onda, kako bi ti rekao, više mi je iz svih tih ratova sad nebitno da su uopšte Izraelci, Palestinci, da li su Kinezi ili su Afganistanci ili Jermenci ili Azerbeđanci ili mi ili Šiptari ili ne znam ko, nego je zanimljivo koliko je tu neke mržnje postoji i koliko ta mržnja isplivava ovako na sve strane. Stvarno, i to je možda poraz i ovog našeg crkve svuda, na svim meridijanima, koja nije uspjela da to hrišćanstvo izvorno prenese narodu, nego su im važni sledbenici, a ne vernici. Jel da su radili na tome, valjda bi toga bilo manje. Nadam se. Ali u stvari i taj broj vernika se drastično smanjuje u svetu. I ovdje ti je sada jedan, ja sam pričao o tome, pazi, najveća promjena koju ti imaš sada u 21. veku, kada neko bude gledao iz ne znam kojeg godina, najveća promjena je planetarno da se broj ateista u Evropi naročito drastično poveća u odnosu na broj vernika. I ako tako nastavi, ako to nastavi tim tempom, mi ćemo za par desetina godina da ta bar zapadna Evropa, ono što je Hegel prorekao u svoje vreme, da je Bog tamo umro, tamo će Bog da umre potpuno. Tamo će da ostanu po meni kao ozbiljni vernici samo muslimani i ostaće ovi kao kod nas tradicionalni vernici. Znaš, ono, ajde da proslavi Božić i da pojede ćurku, a osim toga ništa. I taj porast ateizma evidentni po statistikama
poraz ateizma je možda izazvao i ovaj višak ratova i više mržnje i više agresivnog ponašanja, jer ljudi koji u Boga ne veruju, koji ateisti, su verovatno skloni ovaj nekom, nekoj agresiji, jer ova vera, svaka vera, pazi, ona budistička i ona čak muslimanska ili čak ova i naša naravno hrišćanska, je tu da smiruje vernika, da smiruje čoveka, da ti odeš na službu Božiju ili u džamiju ili u katoličku crkvu i da to, da to posle tog ovaj službe koje imaš, da se osjećaš mirnije, da se osjećaš staloženije, jer eto, bio si tamo i sad si ovaj, se malo smirio. I kad toga uopšte nema, pazi, kad toga uopšte nema, onda je i onda su ove agresije i ovi ratovi neki logičan ovaj rezultat toga. Eto, tako ja gledam na to, zašto se to zbiva. Možda je to, ili je to u ljudskoj, ili je, ili je, što bi neki psihijatri rekli, ili nam je to izgleda kolektivno jako ugrađeno da to ne možemo ni da izbacimo. Ali opet primer Vinče ovaj govori da to ne mora da je tako. Ako si ti imao u ono vreme najrazvijeniji, najcivilizovaniji deo Evrope, a to je ovdje bio na ovim prostorima, i ako je taj najcivilizovaniji i najbolji deo tadašnje Evrope živeo 1500 godina u miru, pa onda ipak 2000, ajde, onda ipak možemo da pomislimo da to i nama može da se desi. Za razliku od tebe, da ti si išao na izlet u eliminacijama, ja sam bio na jednom divnom događaju. Opet je to na neki način vezano s ovom tvojom pričom. Bio sam na krštenju i to je bilo, da kažemo, slovensko krštenje. Zašto? Zato što su otac je Slovak, majka je Ruskinja, kum je Srbin, a na proslavi bili su i gosti iz Hrvatske isto. I mogu ti reći da bez obzira što je postojala određena jezička barijera, dobro smo se sporazumevali, snalazili smo se, ako baš zapne, imali smo tu 2-3 prevodioca, ali u svakom slučaju bilo je, znači, jedna proslava, kako da kažem, život. I svi su tu odreda bili za porodicu i svi su bili za to da se veličaju upravo te vrednosti porodice, i to je jako lepo, to je četvrto dete koje je kršteno ovdje u Srbiji. To je zaista divan, kako da kažem, jedan povod, i mislim da to treba da veličamo, i gledajući to veče, kako se ljudi zabavljaju, meni je bilo simpatično kako, recimo, uz neke naše pesme oni igraju, ne znaju da igraju, ali tako, na naš način, ali igraju na svoj. Osjetili su ritam, osjetili su melodiju, igrali su na svoj. To je bilo jako zanimljivo vidjeti kako se to, recimo, neka naša pesma, Tamburaši su došli, fenomenalni su momci bili dole iz Suseka, pozdravljam ako čuju, i odlično su odradili posao, i meni je to bilo onako jako simpatično gledati kako zajedno džuskaju, ne znam, i Rusi, Slovaci, Srbi, Hrvati zajedno, ovaj pokušava da nauči kako bi trebalo idu koraci, ali onda su se na kraju složili da jednostavno našli su neki kompromis, i to je zaista bilo prelepo za vidjeti. To je ta slovenska ljubav koju bi mi trebali da gajimo i treba da se posvetimo, i ne možemo mi da ispravimo ceo svet i ne trebamo to da ispravimo, ali mislim da treba da se posvetimo toj slovenskoj ljubavi. Znači, iako su to, kažem, mešovito društvo je bilo gledano s aspekta vere, bilo je katolika, bilo je pravoslavnih, na kraju smo svi zajedno pevali svaku svoju neku nacionalnu pesmu, i oni su, naše pesme su jako lepo bile primljene, nešto toga ćemo objaviti na Facebooku, nešto ću vjerojatno izbaciti ovdje na Dangi, i zaista je to bilo, meni je, ja odavno se nisam tako dobro proveo, i to je nešto što dugo će se pamtiti i što mislim da treba da se što češće i što više događa, jer vidim, nije stvar samo u odsustvu vere. I danas postoji vera. Ljudi veruju u novac, u bolji život, u, ne znam, večitu mladost, u silikone, u ovo, ono, sve je to neka vrsta vere. Ali mislim da je drugi problem danas. Mi smo danas dostigli, većina, znači, tih naroda koji ratuje i koji se sada svađaju po toj Evropi, znači, oni nemaju nekih problema koje imamo mi. Oni nemaju određenih egzistencijalnih problema.
Ali oni ušli, ulaze u dekadenciju, znaš, i sada ja mislim da nikada, eto, da se setimo realno, svega je bilo, ali nikada kao danas, nikada nije bilo demonstriranja devijantnosti kao što danas imamo, nikada nije bilo, znači, raznoraznih hiperverzija, inverzija i odvratnih pojava koje jednostavno se veličaju kao nova normalnost. I kada dođe do toga, onda je normalno da jednostavno ako si ti uništio taj osnov, tu porodicu, taj upravo tu lepotu o kojoj sam malo pre pričao, onda je normalno da će da isplivaju te grozne stvari koje i da će zatražiti dlaku u jajetu i šta znači tom nekom liku koji je 5 ili 10 hiljada km udaljen od tog ratišta, zašto se on tamo svađa? Šta je on našao, kako se zove u tome, da mrzi tog lika što drugačije misli? Znači, to su neke stvari koje, kako se zove, koje mi možemo da ispravimo. Znači, opet kažem da prvo mi kao slovenski, protoslovenski ili protosrpski zapravo, leto, kao koliko danas zovemo Slovenima, da mi širimo tu slovensku ljubav, da ne damo da nas zavlađaju stalno. Sam si rekao, evo i sam ovaj sukob u Ukrajini gde je zapravo ratuje jedan isti narod, isto kao što je bio sukob u Jugoslaviji gde je ratovao jedan isti narod. I tako dalje, i tako dalje. I ovo što si spomenuo i dole je deratuje suštinski jedan isti narod. Znači, mislim da treba da se tome posvetimo i da će onda nekako sve to leći na svoje i bit će nam bolje. Sad, svako treba da uradi svoje. Ne možemo mi, kažem, promeniti svet, ali ajde počnemo od toga da menjamo sebe. Ja moram nešto da te pitam, ne znam da si čuo divnu izjavu našeg gradonačelnika koji pokojnike sahranjuje u urme i ne leti sve što se jede. Ali ovo je jedna, mislim da mu ova zadnja izjava o tome da smo postali metropola po tome što imamo više od 5000 beskućnika i onda nas je poredio sa Beverly Hillsom, sa New Yorkom i tako dalje, sa najbogatijim gradovima na svetu i rekao da je to normalno, Beograd je postao metropola samim tim što imamo 5000 beskućnika. Daj mi neki komentar. Ne, znaš što, meni je žao da si me pitao ovo, znaš što, žao mi je što si mi ovo pitao, zato što sam mislio da bi bez obzira, da bi baš trebali emisiju da završimo sa nekom lepom vešću, a stvarno ova tvoja pričica kako je bilo na krštenju i onako nešto, kako bi rekao, ohrabrujuće i lepo i da ne ispadne da stalno kukamo na neke negativnosti, neko da pokažemo nešto. Ali su metropola čoveče, ja nisam znao. Pa dobro, ne, što se tiče, opet i kažem, koren svega je toga da smo mi država u kojoj Šapić može da bude doktor i može da bude gradonačelnik Beograda. Znači, takav lik da prvo doktorira i znači, zanimljivo je da se on ljuti kad se ga nekad zovnu doktor Šapić. On kaže, šta ti mene zoveš doktorom? Pa stani doktorirao si čoveče, jer ti si doktor, jer ga, pa treba da ga zoveš doktor Šapić. I treba od sada, molim te, kad se on pominje, da kažeš doktor Šapić. I znaš, kod svi političari, to je normalno, valjda imaš te konferencije, ovo ono, i svi političari nekad izlete sa nekim lapsuzom, pa ih onda narod malo zeza. Verovatno, ja se sećam, u bivšoj Jugoslaviji čak je bila neka emisija gde su bilarali lapsuz nedelje. I taj lapsuz u redu može da bude i simpatičan. Ali neko da ponavlja lapsuze svake nedelje i da dodaje po jedan kao što se dešava Šapiću, i da mu se gomilaju te gluposti, to je već, da ti kažem, to nije sada slučajna pojava, nego je više zakonitost. I on se toliko nalupo, Bože me oprosti, sa razno raznim izjavama, da ova zadnja, da smo mi metropola, što imamo mnogo beskućnika, je onako samo jedna u nizu i pravo da ti kažem, samo očekujemo šta će sledeće da bude. Ali nije kriv tu Šapić, kako bi ti rekao, neko je, opet kao što sam ti rekao i kod ove Keremić voditeljke ili kod Šapića, ili to, na primjer, da je nama potpredsjednica SNS-a postala sada, baš čitam danas, ona što je bila ministarka za ekologiju Irena Vujović, o Ireni Vujović ti znaš koje su sve priče i šta se više Kruna je pričao o tome i tako dalje. Jer sad nije problem da mi imamo takvi ko što je Irena i da imamo takvi dilea ko što je naš gradonačelnik i da imamo čak i ove ko što je ova voditeljka koja je postala sad i neka pevačica narodne muzike, da takvih likova ima, pa to je u redu. Ajde, znaš šta, takav smo svet,
različite smo, ali da takvi postaju vodeće ličnosti u državi, na koje pravo da ti kažem treba i ostali da se ugledaju, ovi, ova omladina, kako bi ti rekao, i ovi ljudi svi ostali na koga da se ugledaš, nego na gradonačelnike. Eto, to je neki uzor, ili je uzor, eto, Irena koja je potpredsjednik SNS-a i ministar, pa je uzor valjda treba da nam bude i najgledanija voditeljka na najgledanijoj televiziji. Mislim, mi smo postali to nakaradno društvo, da takvi likovi mogu da izađu na površinu. To je problem. A ovo što se nalupava, ja očekujem da ti kažem od njega samo još neke nove bisere u skoroj budućnosti. Šta drugo ti kažem? To je jedna dileja totalna, pazi, totalna. Ne mogu da ti kažem da to nekako lepše ili kulturnije kaže. Ma ne, naravno, ono što je posebno, kako da kažemo, posebno je tragično je to što ja to vidim kao, kako da kažem, pa opet vidim kao neku vrstu sprednje, mislim, da činjenice da tebi narod osiromašuje, da ti imaš ljudi koji su ostali bez kuće, koji idu po kontejnerima i traže hranu, ili nešto da se obuku, ili često, evo sada počinje se zimska sezona, koliko puta vidimo ako neki stari ljude idu i nose, ne znam, po neku grančicu, vjerovatno za ogrev, ali nema razloga drugi, ovo sad kako je Oluja obarala, pa idu u ulicu i skupljaju te grane, onako, meni je to poražavajuće. Pa dobro, izvini, ali ovo je vrlo bitno. Vidimo da je to ovde uzeto kao argument, eto, mi smo super, zato što od jednom mesto 1000 beskućnika imamo 5000 beskućnika i 5000 gladnih ljudi. Pazi, a možda ti nisi primetio još jednu njegovu goru aroganciju. Njega su nešto pitali za javni prevoz. I on je onako arogantno rekao, slušajte, ja sam, kad sam bio još vaterpolista, ja sam kupio auto i od tad ja nikada nisam išao po javnim prevozima. Nisam, ja nikad nisam bio u javnom prevozu, ja ne znam kako to izgleda, ali mi ćemo to da sredimo i tako dalje. Znači, ono arogantno nama pokazuje da mi koji koristimo gradski prevoz, uzimamo moj slučaj, da smo mi jedna niža vrsta stoke koja nije uspjela sebi da kupi auto, pa zato, razumeš, zato smo mi neki bednici, treća klasa ljudi koji ide po gradskim prevozima. To je vrlo vidljivo iz njegove izjave. A s druge strane, ajde opet da ti kažem, bio sam u Evropi, bio sam u Australiji. Ti tamo vrlo uobičajeno možeš da nađeš čoveka koji dolazi u odelu, kravata, onaj laptop i tako dalje i uđe u gradski prevoz. Sasvim normalno. Tamo, na primjer, gde sam ja živeo u Melbourneu, masovno se koristi metro u koji se ide u grad. Jel ti, na primjer, sada uzmimo živiš tamo negdje na Petlovom brdu, i imaš u blizini stanicu metroa. Ti odeš kolima do stanice, na primjer da je ogroman parking, i sedneš u metro koji te odveze u grad za 25 minuta, ti bi autom klacko 2,5 sata. I to te, pazi, odveze tako da tačno uđeš u grad i izađeš gore u kancelariju. I to je tamo, tako ti je isto i po Evropi gde sam bio. Kakvi bre, da vidiš ti kako izgledaju njihovi autobusi, vozovi, ovi da se najveće gospoda voze. Jebi, zašto? Pa to je bolje da ideš taj gradski prevoz, da se drndaš sa svojim autom, da vidiš da se parkiraš, bolje je i manje zagađivanje sredine i tako dalje. I taj gradski prevoz koji je, kažem ti ovim, ajde da kažem tim zapadnim zemljama, apsolutno normalno za sve, nije on za crnce i za beskućnike, ovaj nama to nameće da je to kao za niži sloj naroda. Ali to opet po meni pokazuje onu čuvenu stvar da mi sa tog zapada, nazovi ga, uvozimo direktno najgore stvari, jebi ga. Prostituciju, drogu, kockarnice, najtupastije TV serije i tako dalje, McDonald's-e, sve to uvozimo iz Evrope, ono što je najgore, pazi, najgore. A ono što je tamo dobro, a ima tamo dobrih stvari, to ti je rad institucija, korektan, profesionalizam, eto ti taj gradski prevoz i te stvari, to se kod nas ne prima. To se kod nas ne prima. I evo, to mi je takav neki
zanimljiv primjer. Sve što je najgore mi to uzmemo, a ono što valja tamo mi to odbijamo. A i ovaj, kažem ti, to njegovo kao što na neki način vređa građane time što kaže, to je jedno vređanje građanja, da ti kažeš mi smo bogati ili imamo veći broj beskućnika, koja je to logika, brate moj, koja je to logika. A s druge strane, bednici su i jadnici, ovi što idu po prevozu, jer ja imam svoj auto. Sve je to naopako. Sve je to naopako i tragedija je da je taj budala uopšte na čelu Beograda, ali onaj što reče Orvel, ako je vlast taka ko što jeste, da imaš takve primitivce, takve ludake, takve lopove, takve primitivce na vlasti, birači nisu žrtve, nego saučesnici. Mi smo saučesnici toga da je on tamo. Zato što smo i mi oni koji su glasali. I mi smo krivi. I ti, i ja, i svi ostali. Znači, to je što je najgore. Šapić na neki način je izvor narodne volje ovog naroda ovde koji živi. I svaki narod ima, što kažu, predsjednika koji zaslužuje. Pa smo mi ovde, Beograđani, i zaslužili tog čoveka da tu dođe. Jer smo mu omogućili kroz sistem čiji smo mi deo da on tamo dođe. Zato ne treba njega optuživati. Treba optuživati same nas. Same nas da smo dozvolili takve stvari. Ali šta je tu je? Ja bih samo za kraj da ću jednu veselu stvar. Zaista pohvalio naših predsjednika i ekipu oko njega. Eto, izgradit će nam ovaj deo autoputa, znači Šabac-Ruma. Provozao sam se odmah taj dan kad je otvoreno. U povratku nisam siguran da li onaj asfalt već počeo malo da se nekako talasa, ili je to prosto neki utisak ili mi se te noći učinilo, ali u svakom slučaju dobro je da se nešto gradi, radi, eto, to je, da ne bude da samo kritikujemo, eto, jednu pohvalu imaju sa naše strane, odnosno sa moje strane. I da čestitamo braći iz Azerbejdžana, vrednim radnicima koji su to napravili, nama bliski Azerbejdžan, napredna zemlja koja je to došla sa svojom tehnologijom da izgradi taj put, jer mi to nismo znali, pa hvala im, eto, što su nam to uradili. Eto, ja bi isto se zahvalio, nemoj da to zaboraviš.